Andrijana je rekla novac ili nešto drugo. Imam nešto drugo, a to je aparat, fotoaparat. Zabeležite svaki važan trenutak. Bilo da ste na putovanju, porodičnom okupljanju ili u prirodi. Ovaj fotoaparat pruža oštre i jasne fotografije uz mogućnost snimanja uspomena koje ćete zauvek čuvati. Čuli ste, Andrijana, kako Peđa lepo pročitao sve ovo vezano za ovaj fotoaparat. Ako vam nešto znači, možete da trknete da vidite kog je brenda. Ajde, reći ćemo 2999. To je rekao Nikola. Andrijana će da kaže. Pa, ja ću malo višu cenu, možda neka bude 300. Dobro. Jelena, šta vi kažete? 3299. Dobro. I Ignjat će reći. 1799. Cena za ovu posteljinu iznosi 3134 dinara i Andrijana igra s nama. Andrijana, izvolite. Dođite. Evo je Andrijana, poštovanje, dobroveče, dobrodošli. Odakle ste, Andrijana? Iz Inđije. O, lepo. Kako je u Inđiji? Po meni je odlično. Da, fino, sve zabava na visokom nivou. Pozdravljam sve ljudi iz Inđije i publiku koja dolazi na naše predstave. Volimo da igramo u Inđiji. Ovako, leto je bilo, topli dani. Kako se provodi vreme? Idete na bazene, tu u blizini imaju one divne terme. Pa imamo i mi bazen u Inđiji. Kako je na bazenu? Odlično. Odlično. Pa nema druge opcije sad kad je ovako vruće, tako da snalazimo se. Dobro, za koju nagradu biste volili da igrate? Pa, vidjet ćemo najbolje novčana, ali ako je nešto drugo, može, što da ne. Peđa, je li imaš za Andrijanu novčanu nagradu? Andrijana je rekla novac ili nešto drugo. Imam nešto drugo, a to je aparat, fotoaparat. Zabeležite svaki važan trenutak. Bilo da ste na putovanju, porodičnom okupljanju ili u prirodi. Ovaj fotoaparat pruža oštre i jasne fotografije uz mogućnost snimanja uspomena koje ćete zauvek čuvati. Čuli ste, Andrijana, kako Peđa lepo pročitao sve ovo vezano za ovaj fotoaparat. Ako vam nešto znači, možete da trknete da vidite kog je brenda. Što da ne, čisto da vidimo. Da, recite mi samo dok odlazite do fotoaparata, kad ja kažem trknete, a vi laganim hodom, ko da ste Nikola Maneken pa hodate polako. Da li znate kako se igra sa novcem? Pa može jedno objašnjenje, kratko. Ako Može malo objašnjenje. Evo ga malo objašnjenje. Ovde postoje kartice sa ciframa. Vi birajući te kartice treba da formirate cifru ovde dole koja je tačna cena aparata. Dobro. Ja ću vam pokazati koji broj se krije ovde. To je broj 9. Svaki put ubijem mog snimatelja Ljubu zato što gađam direkt u njegovu kameru s ovim karticama. Svaki put kada pogrešite, ja ću jednu od ovih kartica koja bude netačan odgovor stavljati na ova polja ovde, što znači da imate 4 puta pravo da pogrešite. Na kraju nosite, ako nažalost ne dođete do cene aparata, odnećete samo zbirno te 4 kartice u dinarima, što vam bude otprilike oko 200-300 dinara. Na kraju ćemo izračunati, ne bih voljela da se to desi, pa nećemo unapred da pričamo o tome. Možemo da krenemo da birate, znači birate koju god hoćete karticu kako bi formirali cenu od aparata. Možete da se konsultujete i sa publikom u studiju. Samo jedno pitanje, ako može. Može. Ovde isto idu sve dvocifreni. Znači ovo je za greške. Da, to je za greške. Dobro. Pa... Šta misli publika? Koliko košta aparat? Otprilike. Pa ajde da poslušamo publiku, da krenemo možda sa 48 i nešto hiljada, pa ćemo vidjeti. 48. Da. Nažalost, netačan odgovor. Evo ga ovde, za sad ste osvojili 48 dinara. Dobro. Andrijana, imate još 3 pokušaja. Šta je još rekla publika? 57. Ajde prvo 57, pa ćemo... Prvo manje nego veće. Pa ajde. Postepeno idemo ka većoj ceni, pa ćemo vidjeti. Postepeno idemo ka većoj ceni. Ajde vidimo da li Andrijana igra dobro. Nažalost, ne. 57 je isto pogrešna cifra. Sad ukupno imate 105 dinara. Nadam se da to neće biti moje. Nadam se i ja da neće biti. Evo, sad svi kažu 69, tako da neka to bude treći pokušaj. Ajde da vidimo. Neka bude 69 kako svi kažu. I 69 je tačan odgovor. 69 ide na prvu poziciju. Bravo za publiku. 69.900
Pa, sada bi najlogičnije bilo 999. To bi bilo najlogičnije. Pa to su standardne srpske cene. E, sad ćemo da vidimo da li je ono što je najlogičnije zapravo i logično. Andrijana kaže 69, publika? Da li se slažete? Oni se slažu. I bili su u pravu! 69.999 dinara je cena ovog aparata. Dođite, Andrijana, da vas nata coki. Izvolite po vaš aparat i vidimo se na točku sreće. A pre nego što svi dođemo na točak, ja ću sada da pitam mog dragog kolegu Peđu samo da mi još jednom ponovi broj telefona na koji je neophodno da se prijavite kako biste došli u naš kviz i možda imali šansu da baš vi odnesete ovakav fotoaparat. Hoćeš da probam da pročitam ili da probam da ovako napamet? Pa ti kako god hoćeš. Ovako malo vas pogledam. 065 305 6029. Sam sam malo još bacio pogled i ništa se to nije vidjelo. 065 305 6029 je broj telefona na koji treba da se prijavite, pošaljete poruku, nešto kratko o vama ili eventualno pozovete i dogovorite se sa našim organizatorima i vrlo brzo postanete naš takmičar.